Ćao. Znam da ne izgledam reprezentativno, tučno me gripović par dana, ali ne treba da izgledam reprezentativno. Ne treba da izgledam reprezentativno. A razlog zašto sam ovo uopšte uključio da snimam posle dužeg vremena, jeste jedna preporuka. Molim vas, ko ima Instagram, a verovatno ima većina vas, otiđite na Instagram i ukucajte World Record Egg. Čisto da vidite kako izgleda zaista pravi influencer, pravi uticajni. Jaje što ga koka daje. Jaje koje je uticajnije od svih naših influencera, youtubera, vlogera, blogera i ostalih gera na ovom Balkanu zajedno. World Record Egg. Hashtag demotivacija, hashtag Lesta Đani, hashtag, nema na čemu.